da li si ti služba, da li je tebi kum Željko Mitrović? I da, naravno, imam jako dobre kontakte sa svim direktorima policije sveta i da, iz tih razloga sam vrlo obavešten. Kad ja izađem sa prvom informacijom, ispostavi se kroz 2 godine da je ta informacija bila tačna, da kažu, ovo je udba, ovo je služba. I pravo da vam kažem, ja nikog i ne demantujem. I ja ovo ne želim da bude moj demanti, ovo što pričam sa vama. Ja sam vrlo spreman da upozorim na nove stvari koje nam dolaze sledeće godine u februaru. I ja znam da će mene ovo mnogo koštati sa što sam izgovorio. Tvoje mišljenje vezano za ovaj teroristički napad u Moskvi, dakle pozadina toga i šta misliš da je posljedica toga? Šta bi ti uradio da si na mesto predsjednika države? Pošto znamo da, reći ću namjerno tako, znamo da je on tata ove firme, koja se zove Srbija, i eto, nakon tog pitanja, još jedno pitanje koje je usko povezano sa tim, koliko zapravo misliš da on ima suverenosti ili prosto rečeno koliko on ima, koji je nivo njegove slobodne volje u donošenju odluka? Poštovani dragi gledalci, moje ime je Miloš Živković Profa, vi gledate još jednu emisiju na kanalu Profa Podcast. Ako to do sada niste učinili, kliknite na dugme subscribe da vidite ovakve buduće emisije. Moj današnji gost, po prvi put na mom kanalu, Saša Borojević, iako već skoro svi znate za njega, ipak ću ga predstaviti. Saša je iz Udruženja građana Porodični alarm. Inače, on je analitičar i medijski strateg, a savjetnik u IPA Srbija i direktni je potomak Vojvode Ivana Borojevića. Ja ću ostaviti Sašin Instagram, link do njegovog Instagram profila, prvi dole u opisu. Ostavit ću i Facebook, mada Facebook mu obaraju, dosta puta su mu oborili taj profil, ali svakako da to ostavim i taj link. Saša, drago mi je da se čujemo i vidimo i dobrodošao. E, dobar dan, dobar dan, bolje vas našao i evo po prvi put sam kod tebe na kanalu i moram da kažem da je ovako najudobnije kada ovako pričaš iz svog stana, ti iz svog studija i onda je nekako malo kao kod kuće. Pričamo kao da sam ja kod tebe ili ti kod mene, sve jedno. Tako je, tako je. U suštini, ja tako i osjećam. I kad god nekog gostuje kod mene, ja kažem, ja se pobrinem da to bude sve kako treba. Ako bude i negativnih komentara, nažalost, evo odmah kažem ljudima, ja to odmah uklonim, naročito prvi i drugi dan, jer imam osjećaj kao da sam doveo neko kući, to jest ovde na mom kanalu ili kao kući, a neko sa terase uđe u moje dvorište i pljuje ili psuje, to prosto ne dozvoljam. E, ali vidi, da ti kažem, do negativno nema veze, baš ti lepo rekao, došao s polja to sve, može se kaže po srpskom, možda ti pljune pod prozor. Ja nemam problem sa komentarima, zato što nemam nikakav interes, u smislu politički, moj profil na Facebooku, Instagramu nije monetizovan, svako može da kaže šta hoće, osim da vređa, za to vređanje, onda se drugačije ophodimo prema takvima, ali da neko iznese komentar, da da neku korekciju ili da da neki argument, meni je to uvek savršena priča i ja volim da čujem te. I ako se to smatra negativnim, ja to smatram kod sebe pozitivnim komentarom. Naravno, naravno, nećemo dirati te konstruktivne primedbe. Evo ovako, kod mene su gostovali neki ljudi i dobio sam neke poruke vezano za Sašu, da je Saša služba. Da je Sašin kum Željko Mitrović sa Pinka. Nakon tog intervjua mi smo se čuli privatno i ja sam dobio odgovor, a onda sam i pitao Sašu ako želi da gostuje kod mene, pa i da on lično vama kaže nešto o tome. To pod jedan. A volio bih eto odmah da naznačim publici, jer prosto mislim da su ove bitne stvari o kojima ćemo danas pričati. Pa eto da čujete, teme ovog intervjua bit će i ovaj napad teroristički u Moskvi, da vidimo šta je pozadina, šta je posljedica tog događaja. Također i ovaj, ajde kažemo, nemili slučaj nestale devojčice iz Bora. Dakle, to je pomalo meni čudno, a i ja sam dobio neke informacije od ovih mojih šamana, da ih tako nazovem. Tako da je, pitaću i to Sašu šta misli o tome, da je to neka reklama za Amber Alert ili
neko drugo maskiranje očiju javnosti i dotaćemo se nekih zanimljivih tema. Svakako savjetujem da ostanete sa nama do kraja intervjua. Evo Saša, ono prvo pitanje koje bih volio da čujem, da li si ti služba, da li je tebi kum Željko Mitrović? A evo ovako, prvo da se razumemo, ja imam 51 godinu i moje prvo televizijsko gostovanje koje sam imao je bilo davne 94. godine kod Baneta Vukašinovića. Ja ne znam koliko ti imaš godina, možda mi kažeš, molim te. Da, ja sam u 38. E, 37 i bravo. kusur. Vidiš, ne mogu da kažem da si nisi rodio kad sam ja gostovao i radio, ali tu si negde. S obzirom da sam ja na medijskom nebu od 89. godine Srbije, tadašnju stvar Jugoslavije, pa posle raspad Jugoslavije i tako dalje. Ja sam imao jedan slučaj koji je bio 90. i mislim 5. ili 6. godine, kada sam imao bliski susret sa jednim ocem koji je zapravo bio pedofil. Moje saznanje da je on pedofil i da zlostavlja sopstvenu ćerku je za mene bio jedan strašan šok i jedan nemir koji je stvarao u meni. U to vreme Srbija se raspadala, raspadala se Jugoslavija u stvari, potpuni haos, sankcije i sve ono što se dešavalo. I otišao sam u policiju da kažem imamo čoveka koji smatram da jeste pedofil, imam prijave za njega, imam nekakve dokaze. Policajci su rekli da oni ne mogu tek tako da reaguju. Onda sam otišao na sastanak kod ministarke Margit Savović. Moja generacija možda i zna ko je Margit Savović. Ona je tada bila za, da kažemo, ta prava neka. Nisu se zvala ljudska, nego nekako drugačije se to ministarstvo zvalo, zaboravio sam. I isto sam to pomenuo i ona kaže, to moraš da vidiš sa UNICEF-om. Ja odem u UNICEF, a oni kažu, a ne, nismo mi nadležni, država je nadležna za to. Dok nisam došao do načelnika policije grada Beograda, tadašnjeg, ispričao mu šta je bilo i kakva je situacija, on me naučio kako ćemo da ga ulovimo. Moj lov od pedofila na pedofila od 95. 6. godine do danas je rezultirao 73 hapšenja različitih pedofila i procesuirana i proglašena, odnosno osuđena, pravosnažno osuđena za krivično delo pedofilija. To je jedan moj skor s kojim mogu da se pohvalim. Baš danas sam imao jedno suđenje sa jednim pedofilom iz Sjenice, koji je profesor engleskog jezika, koji je osuđen pravosnažno da je pedofil, ali mi smo ga, mislim, ja sam ga locirao, objavio njegovo ime i prezime i fotografiju i ja sam danas bio na sudu tužen od strane njega jer sam ugrozio bezbednost. I danas se meni sudi za to. Znači, moja saradnja sa policijom je saradnja u onom segmentu koji se tiče hapšenja i lociranja pedofila. Naravno, mnogi to zloupotrebljavaju i postavljaju kao deo priče UDBE, BIA, službe i ja ih ne demantujem. Ja kažem, evo, sve ste u pravu, evo, sve je tačno. A kakve to veze ima s vama? Da li ja odlučujem u ovoj zemlji o nečijoj sudbini? Da li sam ja član bilo koje partije, organizacije, pokreta? Da li neko glasa za mene? Ne. Da li ja ugrožavam nečije postojanje političkih organizacija? Ne. Da li krijem nečije ime pedofila, političara, kao što ima jedan što krije ime političara, na primjer Igor Jurić? Da li ja imam bilo kakav interes u saradnji sa državom Srbije? Ne. Da li plaćam redovno uredno porez? Da. Da li imam odnos u komunikaciji sa državom, odnosno budžetom države? Ne. Dakle, ja sam privatnik koji radi ovo što radi i moja misija je od početka mog postojanja, mislim do današnjeg dana, danas imam 51 godinu, je da razotkrivam istinu. I moja misija je da u toj istini uvek dajem argumente, ne optužujući nikoga ni za šta dok za to nemam valjane dokaze. Dakle, na tvoje pitanje, da li sarađujem sa policijom? Da, sa visokotehnološkim kriminalom. Da,
sa međunarodnom policijom za sprečavanje trgovine ljudima. Da, 12 godina sam bio savjetnik u međunarodnoj policiji, Interpol, Europol, sprečavanju trgovine decom, trgovine organima, trgovine međunarodnom trgovinom ljudima. I da, više nisam to što sam bio, jer mi je istekao mandat u toj priči. I da, naravno, imam jako dobre kontakte sa svim direktorima policije sveta. I da, iz tih razloga sam vrlo obavešten. I naravno, sve što imam, a mogu da pokrijem to argumentima, obaveštavam svoj narod putem običnog Instagrama koji nije monetizovan, Facebooka koji nije monetizovan, dakle nikakvih finansijskih interesa. Što se tiče Željka Mitrovića, ja sam Željka upoznao 96. godine, 1996. godine prošlog veka, kad je počinjao sa svojom televizijom. Bio sam jedan od producenata i organizacije Minimaxo vizije. Bio sam pomoćnik Velji Žujoviću, koji je bio njegov producent. Često sam gostovao kod Minimaxa. Upoznao Big Laleta, upoznao Arkana, upoznao Cecu, upoznao silne ljude, da se ne pominjem imena, od Baneta Vukošinovića, Vesne Dedić, učestvovao u kreiranju, ne znam koliko ljudi znaju, ova generacija možda zna, u kreiranju preko brojca, preko brojaca na Studiju B, postoje, to je prva škola novinara za decu. Ja sam bio jedan od tih i bio sam tamo i predavač. Dakle, upoznao sam Milicu Mitrović na kanalu 3, trećem kanalu. U to vreme treći kanal je bio jedan od tri kanala. Bio je prvi, drugi i treći, posle je došao BK i tako dalje. Milica Mitrović je vodila tada taj programu na trećem kanalu. 2007. godine, dakle pre, koliko je to, sad ovo je 24. znači pre mnogo godina, skoro da kažemo 20, ajde nije, sam napravio organizaciju sa Željkom Mitrovićem, koja je postojala da bi hollywoodska B produkcija došla u Srbiju. I mogu da se pohvalim da sam jedan od onih koji je obezbedio da sve produkcije u Srbiji koje snimaju, hollywoodska, rudska, bilo koja produkcija, filmska, mislim naravno nove legalne produkcije, su oslobođene PDV-a. I iz tih razloga, na primjer, svi naši glumci, producenti, režiseri danas imaju 400% više posla nego što su imali ikada, jer sve strane produkcije rade u Srbiji. Moja organizacija u saradnji sa srednjom školom, fakultetom dramskih umetnosti i filmskim studijima u Šimanovcima je rezultirala saradnju 2007. godine i od tada do danas ta saradnja se odvija nesmetano, ali ne preko te firme. Ta firma je imala jedan drugi cilj, a to je cilj koji je ostvaren već 2008. i od tada ta firma nije u funkciji. Dakle, Željko Mitrović meni nije kum, mada bih ja volio da mi je kum, to bi bilo super. Znaš kako u Srbiji, kad imaš kuma koji ima pare, onda lepo imaš od koga da pozajmiš, a ne moraš da mu vraćaš. Tako da nije, a kum poznaje mi Šolaka, poznaje mi celu ekipu urednika N1 i Nova S i poznajem... Zvonim mi telefon, izvinjam se, ne znam da li je prekinuo ili nije. Da, zaposlenje poznajem i Šolaka, posto ga nisam Da, čuo. poznajem i Šolaka, poznajem i sve redakcije novinarske u Srbiji, televizijske, poznajem i ljude iz REM-a, poznajem N1, Nova S, poznajem ih sve, apsolutno, ali kako ih poznajem? Pa ja se bavim neformalnim obrazovanjem, sada ovo ne bude moja ispovest, ali evo, pitali ste me, pa čisto da ima neke logike, pošto znam da će mnogi ovo šerovati i seći ono što njima odgovara, pa čisto da ima kontinuitet, dakle, ako školujete i bavite se obrazovanjem od 89. godine, prvo neformalnim, pa onda posle toga i formalnim, pa ta deca postaju sutradan vrlo uticajni. Dakle, ne postoji medij u kome ja nemam nekog svog učenika ili koga ne poznajem. I smatram sebe vrlo informisanim i mislim da tu svi prave grešku. Kad ja izađem sa prvom informacijom, ispostavi se kroz 2 godine da je ta informacija bila tačna, da kažu, ovo je udba, ovo je služba. I pravo da vam kažem, ja nikog i ne demantujem.
ja ovo ne želim da bude moj demanti, ovo što pričam sa vama. Ja sam vrlo spreman da sve što je u interesu moje države i moje zemlje, da uradim za moju zemlju i za moju državu. Ali nikad protiv svog naroda i građana naše zemlje, a na primjer to je da upozorim na COVID fašizam, da upozorim na nove stvari koje nam dolaze sledeće godine u februaru. I upozorit ću na kraju emisije na još nešto, a ti si me pitao, pa da ne preskočimo to pitanje, da ne trčim sad, kažem, pred rudu, a ovo je vezano za ovaj nestanak dece i šta je cilj svega toga. Da, ali sada me zanima ovo upozorenje za sledeću godinu. Na šta se konkretno misli? Pa, na sledeću godinu, već u februaru mesecu, s obzirom na Svetsku zdravstvenu organizaciju i na taj pristup koji mi imamo kao Srbija, protiv čega sam ja apsolutno i borim se protiv toga maksimalno, povodom onoga što je Klaus Schwab pričao, ljudi koji su gledali tvoj kanal sigurno znaju o čemu pričam, ne, da sad ne ponavljam previše o svemu tome. Naravno da se pojavljuje nova pandemija, nove ideje vezano za pandemiju. Ovaj put će se to odnositi isključivo na decu. Strah koji će nam ulivati su isključivo vezani za decu. I to je ono što je preporuka Klausa Švaba, a to je da od sledeće godine, pa zaključno sa 2030. godinom, se završi spajanje ljudi sa virtualnim svetom kroz određene programe i veštačke inteligencije. Dakle, žele da naprave, ja ne znam to kako da prevedem, da li je to RoboCup, spajanje ljudskog mozga sa kompjuterom. Moram da kažem i to da, na primjer, prvi put kada je to testirano, testirano je na američkim vojnicima prilikom invazije na Irak. Kada sam tada govorio o tome da je neverovatna stvar da vojnik se zakači putem kabla na kompjuter, a da pritom na drugoj strani drži u ruci jedan metalni deo i da mu kompjuter očitava njegovo stanje zdravlja i šta mu se nalazi u organizmu i šta mu preporučuje, koliko je potrošio vode, kalorija i tako dalje i da li ima trenutno nekakav virus ili bakteriju, tad su mi rekli da je to potpuno izmišljotina. Pazite kad je bio invazija na Irak, mnogo davno. A tek danas se priča da je to prednost, budućnost, da ćemo mi to sve. Sad je to potpuno usavršeno, usavršena priča. Pa ajde malo da razotkrijemo i to. Ne znam da ste primetili da u poslednje vreme se priča sve više o tome da te sivi, te crveni automobil, te kombi, te presreće decu ispred škole, te nestanci, te ovo, te ono, ne anulirajući ovu situaciju da je Danka zaista nestala. Naravno da jeste nestala. Ali u mnogim drugim slučajevima se diže tolika panika na takvom nivou da vi imate situaciju nestanak, nestanak i kroz 48 sati, pronađena. Ali pronađena, to mnogi ljudi ne vide da je pronađena. I taj strah koji se uliva u ljudima, postoji razlog. Evo, prvi put ću to sad otkriti kod tebe u tvojoj emisiji. Čak šest firmi je otvoreno i registrovano u Srbiji koji imaju u sebi naziv Čipi. Čipi je maskota koja je napravljena 2016. godine. Evo, dragi građani, idite na Google, evo, možeš i ti, profo, idi na Google, ukucaj Čipi. I 2016. godine ćeš vidjeti Obamu koji propagira u svim školama u Americi čipovanje dece. Čipovanje dece, dakle, sa implantom koji se ubacuje ispod kože, naravno iz bezbedonosnih razloga. Jer onda roditelj na svom telefonu ima kuda se deca kreću, kakvom su stanju, koliko im je otkucaj srca, da li se zamaraju, da li je u pitanju strah, amplitude njihovih moždanih funkcija, kakvi su bili u školi i to je bilo 2016. godine. Mi smo sad u 2024. godini. Već sada imamo firme koje se registruju ovde i koje spremaju kampanju. Ovo je sad predkampanja, upravo to hoću da kažem. Ovo je sve predkampanja
nakon predkampanje ide finalna kampanja koja govori o tome spasite vašu decu. Imajte kontrolu. Nemojte da ih ukradu. Nemojte da ih otmu. Evo, tu vam je, na domak ruke. I imat ćete decu, kako bi kažu, sa antenicama iznad glave. Iz tih razloga ja molim, evo, kroz ovaj kanal, ljude, da drže kontrolu, svoju sobstvenu kontrolu sobstvene dece. Nemojte nasedati na ove stvari. Nemojte nasedati na predkampanje i kampanje koje će nam slediti. Ja znam da će mene ovo mnogo koštati sa što sam izgovorio, jer im kvarim veliku stvar, to je veliki biznis. Pazite, 900.000 dece trenutno ima u osnovnoj školi. 900.000. 900.000 u prvim razredima. Ja mislim prvim i drugim, ili tako, mislim do trećeg razreda. Zamislite koji je to broj dece, to je bez vrtića. Dakle, vi imate sada situaciju da je ovo po meni jedna velika predkampanja. Naravno, Danki nastanak nije nikakva kampanja i predkampanja, Danki nastanak je zaista realan. I o tome možemo nešto više posle da kažemo, da sad ne preskačemo teme koje ste načeli, ali ovo je moje mišljenje i ovo je ono što znam da će uslediti, a znam, jer verovali ili ne, dobio sam poziv od tih kompanija da im ja budem promoter. Naravno, da sam odbio i naravno sam šokiran bio sa tom informacijom, a gde su našli mene da pitaju za to, ali evo ja sad krećem u drugu kampanju, a to je kampanja, prva kampanja mi je bila da osvestim ljude šta sve postoji, koji broj, kakve opasnosti, kako da se odbrane, na koji način da naprave preventivu, i mogu da ponovim sad i to i ovde, ajde da ne davim, ali jedna od preventiva je da deci, ako već kupujete mobilne telefone, ljudi, ugradite im aplikacije, aplikacije u mobilnom telefonu postoje i vi prikačite to na svoj telefon i putem aplikacije bukvalno vidite šta dete radi preko telefone, s kim komunicira, kakva opasnost, komu preti, ko dobija poruke, kakve poruke šalju ljudi drugim, jer to je najbitniji deo i najbitniji segment, a u ostalom i putem mobilnog telefona možete da pratite kretenje vašeg deteta i to će biti sasvim dovoljno. Ta aplikacija je besplatna, ne treba da se plaća, a ovo što sam ja rekao, čipi, cena sada koja će se ponuditi deci je po roditelju, odnosno po detetu, 250 evra. Dakle, to je ono što je plan i naravno da ćemo raditi na tome da taj plan osujetimo i evo počet ćemo upravo sa tvojom emisijom, pa da krenemo da osujetimo što više. Kako se zove aplikacija ta koja je besplatna? E, neću da ti kažem koja aplikacija je besplatna, ima je na Google, ali mogu tebi da pošaljem, pa onaj ko te pita da mu to odgovoriš u inbox, ali molim te da proveriš da li je ta aplikacija koju daješ tim ljudima zaista za svrhu bezbednost dece. Da, evo da, nećeš okay. verovati, iz Niša sveštenik ne prestaje da me zove da mu dam aplikaciju jer želi da špijundira svoju ženu. Aha. I ja to ne mogu da dajem ljudima, jer mnoga ubistva su se desila iz ljubomore i to je jedna velika opasnost prilikom tih aplikacija koje se dele. Iz tih razloga ja hoću da pomognem mnogim roditeljima, ali zaista tražim krvna zrnca da bi im to otkrio i dao, jer nije moje, mislim, to i nije krivično delo, sad ja kažem, i to sve, čak ima i softveri koji se prodaju na internetu, isto nije krivično delo, nažalost. Kao što nije ni krivično delo da putem veštačke inteligencije ja sad napravim da si ti meni pretio. Šta mi to problem? I da pustim, i da te uhapse, i vidjet ćeš da 97% je skinu tvoj glas i tvoja mimika, iako ti to nisi rekao. Da, E, to još uvek nije krivično delo, nažalost, u Srbiji. A šta će tek biti? Da, a kako se kuca ovo čipi? CHIPPY ili... Da, evo ja ću ti sad uživo idemo pa ćemo da, ne idemo uživo u stvari, ali idemo uživo. Ma, idemo. Ne, nije uživo, ali, ali sve ću ovo objaviti, ja ništa neću. Sad ću ti ja reći odmah, samo da se skocentrišim. Aha. Evo doktor, ukucaš čipovanje dece, je počelo i evo prvo odmah ti izađe, užas, počelo čipovanje dece, čipi je moj prijatelj. Inače su to ovako, federalni program
impletiranja RFID, RFID čipovi. A piše se CH i PP i E, čipi. Da, evo, promašio sam. E sada sljedeće pitanje, da se odmah nadovežemo na to, devojčicu koju si pomenuo malo pre iz Bora, ona je starosti 2 godine. Ono što je meni malo bilo čudno je to da su svi mediji i država instant, odmah reagovali. Za njima su naravno odmah i društvene mreže odreagovale i meni su ovi neki moji šamani oko mene, evo konkretno Boriša mi je tada odmah prvi dan rekao da nije uopšte gledao niti imao Natal, ali je video da je tu verovatno upletena majka te devojčice. Kasnije sam čuo da je ta žena pala na poligraf. Da li je to tačno, nisam siguran. Svakako, evo, stiče se neki utisak da je to neka vrsta operacije kojom se reklamira Amber Alert. Ne mora to da bude samo slučaj sa ovom devojčicom, ti si već pominjao o to da će sve više biti takvi događaj kao i one kombije malo pre koje si spomenuo. Dakle, očigledno da će biti sve više tih slučajeva maskiranja očiju javnosti dok se recimo u pozadini možda priprema Kosovo da bude primljeno u Savet Evrope i tako dalje. Šta misliš o svemu ovom? Pa znaš šta, ja sam prvih 48 sati bio vrlo aktivan što se tiče nestanka devojčice, u kom smislu dojava informacija, saznanje, umrežavanje, vezivanje, isklapanje nekih informacija koje bi mogle da pomognu istrazi. Nakon toga sam se isključio iz te priče, a isključio sam se zato što su mediji i portali toliko stvari iznosili u javnost da sam shvatio da je postao reality. Ja ne mogu da učestvujem u tom realityju dok se ovaj slučaj ne završi, dok policija ne da svoje mišljenje i svoju istragu na kraju kao svoje mišljenje. Nisam siguran da je ovo reklama za Amber Alert, zato što je ovo najveća antireklama Amber Alerta, jer Amber Alert zakasni između 8 do 10 sati u dojavi nestanka ove devojčice. Znači, devojčica je nestala u 13, u stvari nestala je u 12:30, zvanično u 13:30 je prijavljena policiji. Amber Alert je počeo da stiže poruka od 19:45 do 23. Nekima čak nije ni stigla, evo, meni lično nije stigla ni jedna poruka, možda sam ja zbog odnosno sa gospodinom Jurićem isključen da mi stigne taj Amber Alert, ali evo i moja supruga nije dobila, moj taš, tasta i tako dalje. Mnogi nisu ni dobili tu poruku. Tako da je ovo jedna velika antireklama Amber Alerta, i naravno da ne želim da ovu negativnu situaciju koristim sada da bi se okrenula neka mržnja prema Amber Alertu. Ja sam to šta sam imao rekao pre 2 godine kada je prvi put pomenuta ta priča ovde. Svako to može na YouTube-u da nađe. Moje mišljenje, moj stav o Amber Alertu je poznat, mogu i da ga ponovim. Ja sam bio protiv tog softvera, pokazao se da je softver neefikasan, zato sam i bio protiv. Bio sam za to da se softver napravi u Srbiji i da se koristi za srpske uslove, srpske mobilne telefonije, srpske televizije, srpske radio i sve ono, srpske telefone, sve ono što je vezano za Srbiju. Postoje razlog, evo sad se razlog i pokazao, s jedne strane. S druge strane, sve što bi ti sada rekao vezano, mogu da iskomentarišem samo ovaj deo, na primjer ovo iz Beča što je stigao snimak. Znaš, ja ga čak nisam ni objavio kod sebe, mnogi se pita čude zašto ja ne reagujem na taj snimak. Zato što je to jedna tužna, to je jako tužno što se to desilo sada. Zašto? Zato što imate devojčicu koja se zove Barbara Vitez, koja je pre 7 godina nestala. Isto je ovako bila potraga za malom Barbarom. Rekli su da je Barbara viđena tamo, viđena vamo. Isto je bila ovako, ja podsjećam vaše gledalce na to. Onda na kraju je rečeno da je Barbara Vitez pala sa mosta u Tisu. A onda su drugovi rekli
da možda ona i nije pala sa mosta. Pa su onda oni išli na poligraf. Pazite, daje vam paralelu da vidite koliko je sličnost. Onda se desilo da je stigao snimak iz Budipešte, gde je Barbara viđena. I od tada se gubi svaki trag. Dakle, tad smo imali prvi put slučaj i lekciju koju nismo naučili. A to je da one koje je snimio Barbaru Vitez, ako je snimio i ako je to bila Barbara Vitez, je napravio kardinalnu grešku. Jer je objavio to u medijima, prvo u medijima, na društvenim mrežama i tek onda poslao policiji. Dakle, nismo naučili lekciju pre 7 godina. Čovek koji je snimao prvo analizom, mojom analizom, a mislim da imam dobro oko i iskustvo, jel? Zbog svih hapšenja koje su postojala prilikom pronalaženja pedofila u saradnji sa visokotehnološkim kriminalom, je da snimak prvo je mutan, drugo, snima se sa razdaljine od 5 metara do 7 maksimum, dve žene koje ne reaguju, ne znam da li si oženjen, da li imaš decu, ali zamisli da neko na 5 metara od tebe snima tvoje dete iz svih uglova, da mu se približava da ga zoomira, kako bi ti reagovao? Ti bi pitao čovječ šta radiš? Šta snimaš? Ovde niko ne reaguje na tu priču. Druga stvar, ovo dete je vrlo, on ima više od 2,5 godine. Hitri je, penje se na torbu. Torba je znak da su oni krenuli na put. Oni kažu da je kod metro stanice. I šta uradi čovek? Prvo što uradi, okačio je na svoju društvenu mrežu. Bravo majstor, dobio si 1.000.000 lajkova. Ali znaš šta si izgubio, majstore, koji si to okačio na društvenim mrežama? Tada, oni koji su kidnapovali dete, ako su te dve rumunke, dobili su 10 do 14 sati vremena da nestanu iz Beča. Za 14 sati oni mogu budu u Portugaliji, ma mogu da budu gde god hoćeš. Avionom tek da ne pričam. Kopnenim putem, gde god. Tako da je ovo jedna prilika koja je po meni vrlo, ako je to bilo to dete, ako su oni zaista videli Danku, malu Danku, i ako je to tako, potpuno se izgubio trag. Jer 14 sati je dobijeno na vreme. Dakle, ja molim građane, pošto vidim da to niko nije rekao, da ih malo edukujem i obučim, da kada dete nestane ili nestane osoba, i to ste snimili, fotografisali, šaljete prvo policiji. Nikako ne kačite društvene mreže. Nemojte slati medijima jer oni od toga prave senzacionalizam. I na kraju krajeva niste učinili dobro delo. Upravo ste pomogli da devojčica ode na drugo mesto, u drugi grad i vi ste saučesnik u kidnapovanju tog deteta. Jer ste mu praktično zavarali trag i praktično mu dali vremena da oni pomogu. Pa što vi mislite da te dve Rumunke ne znaju srpski? Ako su to te dve. I da te dve nisu pratile, ne prate medije i društvene mreže. Oni su isto veče dobili tu informaciju. Mogli su da biraju na koju će stranu sveta da ode. Rutu koju god hoće. Rumuni imaju evropski pasoš. Nema prelaza, nema granica, gde god. Zamislite ako su otišli, na primer, u Portugaliju. Kako da je nađeš? Te da je nađeš, čovječe? Nema šansa. Ili bilo koji deo selo Italije, na primjer. Bilo gde. Tako da, po meni, velika stvar je što sam uporedio Barbaru Vitez i Danku, jer i jedni i drugi. I pa da vam kažem, još jedna informacija koja je neumoljiva, to je statistika jedna, 1500 ili 1600 dece godišnje nestaje u Srbiji, 66% dece se nađe odma jer su pobegli od roditelja. 24% su oni koje su roditelji kidnapovali, jedni ili drugi. Ostatak procenata je da su deca zaista nestala. Od te dece koje su nestala, na primer, Srbija traga za petoro dece koje još nikad nisu pronašla. Dakle, petoro dece trenutno na spisku imamo koje godinama od poslednjih, ne znam, 5, 6, 7, 8, 10 godina, se traga za njima i nikad ih niko nije pronašao.
Dakle, jedan mali, mali procenat, ali opet i to je veliko, veliki broj petoro njih koje ne može da pronađete. I to ide u prilog onoga što sam rekao u emisiji, da Amber Alert, američki softver, koje, iza koje stoje Hillary Clinton i Bill Clinton, i softver finansirao John Podesta, ne može da pomogne deci koje su kidnapovana. Vrlo, vrlo mizaran procenat. A pogotovo ne može ako se ne emituje upozorenje, kao što je gospodin Igor Jurić rekao, u prvih 2 sata. Mi smo sad imali, nažalost, u prvih 8 sati tek upozorenje i sada gledamo sliku koju gledamo i moram da kažem i to, koliko god da se to nekome sviđa ili se ne sviđa, policija je zaista reagovala odmah, brzo su reagovali, uključeni su bili svi u ovu priču, od psa tragača do helikoptera, dronova i tako dalje, ali ne bih se ja, i sad i sa tim moram isto da kažem da mnoge ljude upozorim da ne ogroše dušu, u vreme smo posta, osuđuju majku, negde čitaju da je majka prodala, verujte ljudi, nemojte da verujete svemu to što piše. Polako, sačekajte, nemojte posle se kajete, sačekajte se završi istraga, vrlo brzo će se znati šta je tačno bilo u pitanju i ne treba se baviti previše prepostavkama, a ovaj, jer je nemoguće sada dobiti bilo kakvu informaciju i znati bilo šta o svemu tome. Izvini, moram i to da kažem, da ja verujem da je Danka živa, ja verujem da je ona živa, i ljudi moraju da veruju da je on živ. Nemojte nasedati na priče, ni ona je gotova, treba da pripremimo Srbiju na najgore, jer zašto bi rekao da Danka nije živa kad nemam dokaz da ona nije živa. Dakle, ona je živa, za mene je živa, sve dok je ne pronađemo nju, sve dok ne pronađemo i ne dobijemo informaciju šta je sa njom, prema tome na nama je da se molimo Bogu da tu devojčicu, malog anđela od 2 godine, pronađemo što pre. E sad ovako, ono što mene i gledalce, verujem, interesuje je tvoje mišljenje vezano za ovaj teroristički napad u Moskvi. Dakle, pozadina toga i šta misliš da je posljedica toga? Da li je to namjerno isplanirano da se pripremi ta posljedica koju bih volao da eto čujem, ako imaš Da, nešto o pa evo, tome? posljedice su više nego očigledne, one su već krenule. Videli ste da je Rusija počela da upotrebljava bombe koje do sada nije, raketni sistem koji do sada nije upotrebljavala, da te bombe su toliko moćne i jake da prave kratere, tolike da je tu stajala zgrada od 11 spratova, ne da nema zgrade, nego nema ni temelja, niti ima zemlje više gde je stajala ta zgrada, a kamoli bilo čega dalje. Dakle, Kijev je konstantno pod napadom, Rusija je napala sve vojne baze unutar Ukrajine na granici sa Evropskom unijom, veliki broj baza vojnih je uništila, ogroman broj NATO vojnika je ubijeno, generala, pukovnika, stratega. Iz tih razloga je Poljska podigla svoje avione, u jednom trenutku krenula je ka Ukrajini, naravno brže bolje se vratila jer je shvatila šta može da je sačeka. Što se tiče terorističkog napada, on je potpuno isti kao što je isceniran onaj dole u Gazi. Isto koncert je bio u Gazi i koncert je bio ovde. Tamo isto policija i vojska nije reagovala dok su Palestinci ušli na izraelsku teritoriju, mada je to malo preonazam da su Palestinci ušli na izraelsku teritoriju, zapravo ceo Izrael je Palestina. Ali da kažem, eto, na tu zonu koju kontrolišu Izraelci, isto nije bilo otpora, niko ih nije video, pa ste pored svih satelita i pored svega, niko nije reagovao. Ono što je u Moskvi bilo je da 17 ili 18 i po minuta niko nije došao da spreči teroriste da ubijaju ljude na koncertu, pa ste, to je ogromno vreme, 18 minuta je predugo, nije bilo policije protiv terorističkih jedinica i potpuno je čudno da je Rusija dobijala informacije da se sprema teroristički napad, kao što je Izrael dobio informacije od Egipta
da se sprema teroristički napad i ni jedni ni drugi to nisu odreagovali. Eto, to je po meni vrlo čudna stvar i vrlo neverovatna da nije postala reakcija. I sad dolazimo do toga da moramo da razmislimo, čekajte, da li je zaista se organizovalo ili nije organizovalo, da li su službe mogle da reaguju ili nisu mogle da reaguju i zbog čega nisu reagovali. Ja sam sklon mišljenju da je ovo bilo potrebno. Bilo je potrebno kako bi Rusija dovršila svoj posao do kraja, kako bi digla motiv kod ljudi, kod vojnika, kod svojih građana. Bilo je potrebno kako bi Rusija objavila rat u Ukrajini, trenutak i pitanje trenutka kada će to da uradi, ali ovo sve što se sada rešava i dešava je isto kao da je objavila rat. Bilo je potrebno i Amerikancima ovo, jer oni moraju ovo da zatvore pre izbora. Rusiji je u interesu da se ovo završi ako ikako može sa što većim teritorijem do proslave dana pobede. I svima je sad ovo nekako, kako god zvuči čudno, u interesu da se ovako nešto desi, a ljudi koji su ubijeni, ljudi koji su stradali i u Gazi sa izraelske strane i u koncertu sa ruske strane su, da kažemo, kolateralna šteta, možda kontrolisana manje ili više, ali je jako, jako tužna slika. Ja čak mogu da ti pošaljem posle te sliku, da vidiš decu koja sede u autobusima, obučeni u ukrajinskim uniformama koji idu na front, to su deca, to je bukvalno 17, 18, 19 godine imaju, koji plaču u tom autobusu. Dakle, Ukrajina šalje sada decu na front, i naravno opet pravoslavci protiv pravoslavaca, opet braća protiv braće i naravno da svi trljaju ruke vrlo zadovoljno, jer eto, imaju prilike da gledaju kako se braća međusobno ubijaju umjesto da se ujedine. A inače ovo bio interes i da se razjedine taj muslimanski i pravoslavni svet, jer Rusija je ujedinila pravoslavce sa muslimanima, upravo sa čečenskom stranom. Rusija je pomogla Siriji, Rusija je pomogla Gazi i postavlja se pitanje zašto ISIS, na primjer, jednog trenutka teroristički napad nije imao na Tel Aviv. Zašto kad se ubijaju muslimanska braća tamo? Znači, puno nelogičnosti i puno stvari koje službe ovo umeju da čitaju, a to su sve poruke, jel? I da se to baš desi pred bombardovanje Srbije, znači pred godišnjicu bombardovanja Srbije, i da se proglasi dan žalosti u Rusiji na dan bombardovanja Srbije, i da se pretpostavlja da je ovom akcijom, kako Rusija kaže, rukovodila Engleska, a u Engleskoj su poslali kao ambasadora Ukrajine, bivšeg generala Ukrajine. Tako da puno toga ćemo mi saznati, Bože zdravlje, za 20-30 godina, ako budemo bili živi, ali naša deca će iz istorije učiti o svemu ovome, sigurno. Evo, jedno pitanje vezano za to, onako suštinski. Meni je bilo čudno, i kod mene su to na kanalu govorili, ajde da kažemo, poznavaoci geopolitike. Rat i to kako se razbuktalo sve, pa onda neka imena mesta, Bahmut, Avdejevka, mislim, ljudi koji ne znaju ni selo tu negde pored grada, kako se zove, da, ali pričaju o nekom Bahmutu, Avdejevki, i nekako mi je ceo taj narativ mi je bio ono samo da se priča o ratu, da se priča o agresiji, da se ljudski mozak time pozabavi. Tako je. Imaš taj utisak i ti, jel? Da, isti utisak. Pa ste, ja, na primjer, često gostujem u aktuelnostima na Happy-u i ja se uvek trudim da pričam kontra od onoga što me oni pitaju. Vrlo malo posveti priču Ukrajini. Ja kažem šta nam se dešava sa ubijanjem dece, na primjer, u Gazi, šta nam se dešava sa Srbijom,
šta je to, šta je sa Republikom Srpskom, šta je to u Bosni, zašto i kako to utiče na naš ekonomski svet, zbog čega sad imamo manje para nego što smo imali, zbog čega su nekretnine toliko velike umesto da budu niže, zbog čega ne padaju. Znači, to su sve stvari koje ja nekako uvek koristim u medijima, iskoristim priliku, dođem da pričam o Ukrajini, ja zapravo odem na drugu temu, koja smatram da je opet s početka ove priče interesantnije i možda svrsishodnije i bitnija za naše ljude, da im to pomogne u životu i da imaju nekakvu korist od te informacije. Jer ako tvoji gledaoci, slušajući od ove sad emisije, tvoje i moje, pre svega tvoje, nemaju nikakav interes da izvuku neku informaciju koja njima može da pomogne, oni su džabe izgubili vreme ovde. Znači, ti i ja smo sada ispričali o tome šta je plan u sledećoj godini, da ne treba se plašiti, da smanje strah o svemu tome. Objavestili koliko moraju da budu oprezni u davanju informacija službama policije kada neko nestane, kad treba nekome da pomognu. Znaš, mi smo se pretvorili u svet realitija. Ja gledam jutros na Zdelanu vencu. Čovek leži na betonu. Niko nije stao da ga pita, da ga mrdne, da ga pipne, da vidi da li je živ. Ali zato 80% njih je uzelo telefon i snima. I kači. I onda dole kao komentari, pa ja šta je s ovim, pa ko je ovaj migrant? I kreće teorija razvijanja. Znači, ta empatija je nestala. I ova emisija, znaš, treba da ima uvijek neku poruku, ne tvoja emisija, nego moja gostovanja, uvijek treba da ima, nose neku poruku. Ja bar 3-4 poruke pošaljem. Neko ih čuje, neko ih ne čuje. Neko ih čuje, ali ih ne razume. Znaš, teško je probuditi nekoga ko se pravi da spava. Ali ljudi moji dragi, jedan sjajan status koji sam negde pročitao, kaže, moja prababa je imala šestoro dece, moja baba četvoro dece, moja majka dvoje, moj sin ima kuće i to sterilisano. Eto, dotle smo dogurali. Mi nemamo osnovne stvari koje pričamo o informacijama. Naprimer, bitna informacija, o moj brat je sad dobio ćerku, ja naprimer nisam znao, jako ja to pratim, naprimer, za prvo dete sad se dobija 480.000 dinara. To je fantastično, stvarno nisam znao za to. Nisam znao ni da opština, lokalna samouprava obezbeđuje na primjer kolica ili obezbeđuje, na primjer on živi na Vračaru, obezbeđuje za kola sedište. Sad kad ja pogledam, verovatno to u Nišu nema. Verovatno lokalna samouprava to u Nišu ne radi. A možda i radi, nemam pojma. Ali s Pa druge strane, a? Kaže, kaže. pre 9 meseci, pre 8 i nešto meseci, kada se rodila moja ćerkica, tada su davali 300.000 dinara. E, sad su povećali. Od ove 300 godine i su. nešto, da. Od ove godine su povećali. Ali ne znam da li je tvoja lokalna samouprava, dakle tu gde ti živiš, si dobio iz opštine, na primjer, pelene, dobio kolica, dobio za kola ova sedište ili Ne, ne? ne, ne, te ne, E. ne, te stvari ne, ali nešto malo keša, ali sad se ne sjećam, sitno neka cifra A pitanja. vidiš, to me nervira. Što u Beogradu to ima, a u Nišu nema? Što su u Beogradu besplatni udžbenici, a u Nišu, Kraljevu, Kragujevcu, Novom Sadu nema? A zašto? Koja je razlika, ne znam, između te dece? To me nervira. Nervira me što u socijalnim službama sede ljudi koji će da otmu decu Mihaljice. Ali neće da uzme decu ispred svojih trgova da im sede Romi, bosi, goli, bolesni i prosa. Neće. To smatraju šta? To je dobar život, udoban. Njihovi roditelji baš super vode račun o njima. To me nervira. Nervira me što kad kupiš pelene ti platiš PDV. A kockarnicama nema PDV. Znači, ja uvek volim da dam ono što je dobro, ali, kako da kažem, moramo da radimo na onome što je loše i da popravljamo to što više možemo. Evo ovako, Saša, još jedno pitanje za kraj. Šta bi ti uradio da si na mestu predsednika države? Pošto znamo da, reći ću namerno tako, znamo da je on tata ove firme, koja se zove Srbija. I eto, nakon tog pitanja, još jedno pitanje koje je usko povezano sa tim, koliko zapravo misliš da on ima suverenosti ili prosto rečeno koliko on ima, koji je nivo njegove slobodne volje u donošenju odluka? Prvo što bi uradio je da bi prihvatio i primenio sve ono što sam već naveo u
www.porodičnialarm.rs. To je nekih 7-8 tačaka tamo ima, pa ko želi može da pogleda. Taj sistem koji sam ja tražio da se uvede i dobio podršku 60.000 porodica u Srbiji je isključivanje škole nasilnika i sve vezano za nasilje posle onog što je bilo u Ribnikaru, sada ne davimo oko toga. Drugo što bi uradio je sklonio bi decu sa ulice, svi koji se bave prosjačenjem i smestio u institucije. Treće što bi uradio, ukinuo bi socijalne službe ovakve kakve jesu, 80% njih strpao u zatvor i zaposlio ljude koji će raditi u interesu dece, u interesu porodice. Ukinuo bi svih 23.000 nevladinih organizacija koje dobijaju iz inostranstva fantastičnih 45 miliona eura kako bi operisali u Srbiji. Ukinuo bi sve organizacije koje imaju veze sa LGBT-em, ali ne zato što sam ja homofob, nego zato što je, na primjer, Rusija ukinula sve LGBT organizacije i svrstala ih u terorističke organizacije jer su se smatrale organizacijama koje su se bavile podrivanjem suvereniteta i države Rusije. Doneo bi smrtnu kaznu za sve pedofile. Otvorio bi sve registre pedofila. Registruje da im se vidi ime, prezime, lice, da im se vidi porodica, da se vidi mesto njihovog življenja. Uveo bi da postoji 86 sati odlaganja nakon donošenja odluka da neko izvrši abortus. Dakle, 86 sati da se odloži odluka. U tih 86 sati da žena koja želi da izvrši abortus se iskonsultuje sa psiholozima, ljudima, majkom, porodicom, ali i posebnom organizacijom koja bi radila u sklopu zdravlja Republike Srbije, koja bi davala savete zbog čega i da li je taj abortus neophodan. Jer imamo ogroman broj abortusa. Ukinuo bi kompletnu gender ideologiju koja se vrti u školama. Promenio bi 11 udžbenika u kome se nalazi propagiranje LGBT-a, transseksualizma, promena pola. Ukinuo bi sve što se tiče rodne priče, to, pošto imamo 86 polova trenutno sada, ja više ne znam, kako beše, rod među ušima, pol među nogama. Ukinuo bi zbunjivanje dece, uveo bi veronauku u vrtićima. Neka ostane i građansko, nek bude i veronauka. Veroučitelj je stavio sve pod nastavnički kadar, kao što su svi nastavnici, ne bi ih diskriminisao tako što drže časove 8 meseci, nakon toga dobiju otkaz. I da ti ne nabrajam šta bi ja sve uradio da sam ja predsednik Srbije. Što se tiče statusa trenutno Srbije, moram da je uporedim sa Rusijom. Status Srbije je sada kao Rusija koja je imala pred naše bombardovanje 98. 99. godine. Možda je malo bolji, ali je to taj status. Tada je tamo bio Jeljcin. I tada je Rusija nakon, u stvari samo se skoncentrišem, da, ona je već tada priznala Ukrajinu kao državu i Kijev kao grad. Iako znaju svi u Rusiji, da je Rusija nastala u Kijevu, kao što je Srbija nastala na Kosovu i Metohiji. Rusija je priznala čak i Pečersku larvu da je ukrajinska, iako je ona ruska. Dala im je legitimitet, priznala njihovu vojsku, njihovu himnu, njihovu naciju. Sve je uradila sa Ukrajinom. Da bi 20 i dve, tri godine nakon toga počela da vraća sve ono što je njeno. Ja mislim da Srbija ide u tom pravcu. Da Srbija čeka da se desi da krene Treći svetski rat, on je već krenuo, on je uveliko traje, ali se još uvijek nisu sukobile velike sile. U sukobu velikih sila ono što se nalazi trenutno dole na Kosovu i Metohiji, ona baza, ona američka,
će biti prazna u roku 48 sati. Oni su poznati kao kukavice. Ja, ljudi tamo koji su tim bazama, vojnim, američkim i NATO bazama, to su sve kukavice. Srpski narod ih je pozivao sa metama na glavi, na mostovima. Nisu smeli da uđu ovde. Nisu smeli da dođu. Gađali su sa bezbedne daljine. Dakle, to su kukavice. Kada te kukavice izgube podršku i kada shvate da je Rusija krenula i da je ušla u Poljsku, Nemačku, da je došla na Dunav, Moldavija, tamo, Rumunija, Bugarska, vidjet ćete kojom brzinom će nestati te vojne baze, bit će prazne, kojom brzinom će kvislinzi da se hvataju za točkove te avione, svi ovi izdajnici iz Vojvodine, iz centralne Srbije. Slušam onog Vuka Draškovića pre neki dan, kaže, Stepinac je spašavao srpsku decu. Sram te bilo, Vuče. Sram te bilo, majstore. Pa ti si potpisao sa NATO paktom da smeju da preleću Srbiju. Ti si im dozvolio kao ministar vojske da mogu da ulaze bez ikakve najave u Srbiju. Ti si, majstore, predao kompletnu arhivu vojske Srbije. I ti pričaš da je Vojvoda, da je Stepinac činio dobro. Malo je pokrštavao, kažu decu, ali on ih je spašavao. I vidite vi kako sad ovde tema na drugu stranu, izvinite, ali moram, sad sam se iznervirao. Ovde priča na reviziju istorije Jasenovca. Pa ko to radi? Pa šta radi ovaj direktor, direktor žrtava, ovoga muzeja žrtava? Smanjuje čovek, stavljuje, kaže, pa nije više bilo 90.000. U kom ne bilo što 90.000? Kao da je 90.000 malo. Pa nemoj da lažete, bre, ljudi. Pa onda gledaš ove Vatikance ovde po Srbiji koji govore, pa jeste, mislim, a mi zapravo imamo najveći podzemni grad Srba na svetu. A to je upravo u Jasenovcu. Gde je 800.000 ubijeno. Od 800.000 oko 760 su Borojevića. Tamo ispod. I onda, kad me pitaš šta je Srbija sada? Srbija je sada razapeta. I ja verujem da tim razipanjem, izvinite, razipanje, pod lapsus, da nas razapinju, dolazimo uskoro do vaskrsenja. I ja verujem da će to vaskrsenje vrlo brzo doći. I to kada se bude desilo, Srbi iz Republike Srpske, Srbi iz Crne Gore, Srbi iz Srbije, neće ih više zaustaviti. Biće kao ono što su pričali Bešte, idu mrtvi kad se probio front ka Srbiji. Sada će biti Bešte psi, stižu vukovi. Jer dosta je bilo igre, Srbija se ozbiljno naoružava, politika i diplomatija u ovoj priči, koliko god je nejasna, u ovoj priči ja sam je namerno uporedio sa onim što je Rusija uradila vezano sa Ukrajinom i sa onom periodu što se dešavalo tada, a što je sada. I naravno da je Kosovo i Metohija, Kosovo i Metohija, da Kosovo je deo Srbije, da niko ne može da proda i da svako ko bude mislio da proda je izdaja. I u toj izdaji niko ne sme da bude saučesnik. Iz tih razloga mislim da teško ko sme i ima hrabrosti da tako nešto uradi, jer mislim da bi to bio kraj onda svega. I mislim da to svako zna. I iz tih razloga niko nema hrabrosti to da uradi. I iz tih razloga mislim da samo uz veru Boga i ljudi i našeg naroda da sačuvamo što možemo više života, koliko god možemo u nekom narednom periodu da se spremimo za onaj moment koji dolazi. E, moram samo još ovo pitanje, pošto ovaj kanal dosta prate ljudi iz dijaspore, da li po nekoj logici misliš da i preporučuješ njima da bi trebalo da se vrate u Srbiju, recimo, najkasnije do 2028. obzirom na to kakva situacija se sprema svuda u svetu sa digitalizacijom i sa građanskim ratovima koji će sigurno se razbukte na zapadu? Pa evo vidi, danas dobijem mail od čoveka koji je vidio da sam kod sebe na Instagramu objavio da je Gender Best projekat se sprovodi u Temerinu, u pet vrtića, 2 godine bez znanja roditelja.
i da se sad nastavlja sprovođenje u još tri grada i tri mesta u Vojvodini. I onda mi jedan čovjek piše, kaže, čovječe, moj brat je pobegao iz Nemačke od te gender ideologije sa sve porodice. Da li je moguće da to kod vas tamo sada ponovo dolazi? Ja kažem, dolaze, ali ih otkrivamo i onda vrlo brzo gase to. I to više nema širenje, nema dalje. Moramo da reagujemo. Poruka za ljude iz dijaspore koju sam imao pre 4 godine, imam i sada je imam isto. Ljudi, vraćajte se u Srbiju što pre. Vama je Srbija potrebna sada, a i vi ste potrebni Srbiji. Vama je Srbija potrebna zato što je ovo, mi smo, kako da kažem, na repu civilizacije zbog onih sankcija koje smo imali 10 godina u vreme Miloševića, pa nismo toliko uspeli da se implementiramo u te zapadne i evropske tokove. Pa iz tih razloga nismo ni došli do onog dela dok su došli svi ovi da imamo LGBT škole, gender, transseksualizam. Nismo, tek smo na početku, ali to ćemo vrlo brzo da ugušimo, to vam obećavam. A trebate nam, zato što ćete nam doneti novu tehnologiju, novo znanje. Na kraju krajeva doneći ti vaš novac koji ćete investirati ovde, uložiti. I onda će i poreska uprava imati više od vas, a i država Srbije će imati više od vas, jer ćete nam doneti nešto što je nama ovde falilo. Zemlja ima na pretek. Zemlja je pusta i napuštena. Ljudi su se zatvorili u fabrike, uživaju sa svojih 70.000 dinara i naravno glume korisnog idiota. Možda ćete nam vi doneti malo svetliju stranu sveta ovde kod nas i reći, ljudi, čekajte, nemojte, evo, ja ću da otvorim ovde proizvodnju tikvica, dođite, radite kod mene na plantaži za 200.000 dinara i imat ćete plaćeno sve i godišnji odmor. Možda nam donesu više znanja i tehnologije i mislim da si potpuno u pravu. Ljudi to sve više vide, pogotovo u Kanadi, Americi, Australiji. Pa evo, na ljudi u Australiji već imaju sada problem, na primjer, da prodaju sve i da taj novac prebace u Evropu. Imaju problem. Australija to ne dozvoljava. I uslovljava s nekim čudnim načinom poreza i ne znam nija više čime uslovljava. To je vrlo jedna kompleksna stvar. Tako da još malo imaju vremena i shvatit će da tamo života nema. Koliko god ovde gledali u medijima kako je to ovde nešto strašno, verujte mi da jeftiniju hranu nemate, da kvalitetniju hranu nemate, da muziku nigde bolju nećete čuti, da narod koji vas voli i koji vi volite i vas voli, nemate to nigde, nemate nigde da vam komšija napravi problem, ali imate i komšiju koji će da vas sačuva i da vam pomogne kada treba, a ovaj, s jedne strane, i s druge strane, kako da vam kažem, naše nebo, naše ptice, naši petlovi mnogo bolje zvuče nego oni tamo i mislim da je vreme da se vratite. Eto, lepa poruka za kraj. Jako, jako dobar intervju. Hvala Saša na tvom izdvojenom vremenu. Hvala i svim gledalcima koji su ostali sa nama do samog kraja. Evo, još jednom ću napomenuti, ja ostavljam prvi link u dole u opisu, link do Instagrama i Facebooka Saše Borovića. Ispod tih linkova ostavljam i moje društvene mreže, pa eto, zapratite i Profu i naravno subscribe na Profa Podcast i Profa Podcast 2 YouTube kanale. Još jednom, Saša, hvala, sve najbolje svima i vidimo se u jednoj od sledećih emisija. Profo, hvala puno, bilo mi je zadovoljstvo, više bih volio da smo uživo u studiju, ovako malo gledam levo, malo desno, malo mi čudno, ali ovaj, pozdravljam vaše gledalce, pozdravljam tebe, živjela Srbija i molim vas da moju muslimansku braću da se ujedine sa pravoslavnom braćom, nemojte nasedati na naredni period koji dolazi u Bosni i Hercegovini, dosta je bilo ratovanja, nemoj da ginemo jedni protiv drugih za interes Engleze. Ujedinimo se i budimo ono što su Čečeni i Rusi. Braćo, živela Srbija. Živela Srbija. Hvala svima, sve najbolje i vidimo se u sledećoj emisiji. Pozdrav.